Možeš početi, Darko. Čekaj da vidimo, da se vidi koliko je to. Samo hrabro zagrizi. Tako malo? Da. Ma da. Nisi da zapecilo. A nije ti ništa. Ništa, dobro. Ja se znojim. Ma nisi. Jel dobro? Ja. Ostavi vodu. Ina. Već više nikad. WC ti je tamo. Ali ovo mlijeko za pit. A to je ono pokvareno od jučer što smo stavili za kavu. Jel dobro? Hoću još snimat? Nemoj. Neka još malo, ajde. Zajebavljali igre. Pa daj još malo, dodaj. Darko, ovo neće biti uopće zanimljivo na YouTube-u. Ništa, da. Daj još malo. Nije za YouTube. Čekaj, sad će početi. Dajte počuk. Evo, ovo je već bolje. Da. To je hladna bambuđenje. Fina vodica, pi. Jel ti dobra voda? Gori grlo. Hoćeš još? Nećeš vratiti proizvođaču, nećeš. Priznaješ da ti je prejako? Prejako, počemo. Dobro, onda možemo ugasiti, a? Može.